Evo došao je taj istorijski dan da vlast Aleksandra Vučića pokuša da razgovara sa srpskom javnošću, pre svega sa narodnim poslanicima, o temi za koju svi kažu da je najvažnija u našoj državi. Ja se slažem da je to najvažnija tema, jer reperkusije stanja na Kosovu i Metohiji se vide na svim oblastima života u našoj državi, a to znači i na ekonomiji, na kulturi, na bezbednosti, na svem onome što je obeležje jedne države. Kao što znate, ja sam imao dilemu da li treba ući u salu danas ili ne, u sve poštovanje sporazuma sa narodom, u sve poštovanje toga da smo rekli da nećemo da ulazimo u salu gde nema ni P od parlamentarizma i koja je, pa sad izaberite jedno 10 uvreda koje, ili 10 dobrih opisa, kako to može da se kaže, da ne koristim te ružne reči. Ali moje mišljenje je bilo da je ovo posebna situacija i da je trebalo ući u parlament i da je to što Vučić dolazi da govori ovde o Kosovu nije njegova dobra volja, nego je naša pobeda. Naterali smo ga da dođe i da nešto priča na tu temu. Moje kolege iz opozicije su bili drugačijeg mišljenja, ja sam iz solidarnosti sa većinom odustao od te ideje da i ja budem danas u parlamentu. Mislim i dalje da je bilo bolje i da bi bio veći efekat da smo bili tamo. Naravno, to ne znači da nemam prava da postavim neka pitanja. Ja sam ih već postavio preko ovih društvenih mreža, ali mislim da je opet i ovo jedno dobro mesto za to da se postave neka pravna, ali i neka suštinska pitanja vezana za ovu temu. Prvo pitanje je ko je ovlastio Vučića Aleksandra da pregovara o budućnosti Kosova i Metohije. U članu 123 Ustava Srbije piše da politiku kreira i vodi, odnosno utvrđuje i vodi vlada Srbije. Vlada Srbije može da izabere nekoga ko će da u odnosu na zauzete stavove, na platformu, na definisane ciljeve da vodi te razgovore i to ne mora da bude predsednica vlade ili neki od ministara, može da bude i neko van vlade, ali taj mora da ima ovlašćenje, a to ovlašćenje mora da bude formalno, da bude zasnovano na ustavu i na zakonu i da bude u pisanoj formi. Ja nisam video to ovlašćenje ni u jednom broju službenog glasnika, a to je mesto gde treba da se to vidi. Prema tome, prva stvar, Vučić pregovara protivzakonito i protivustavno. I tako ga inače i posmatraju ovi sa druge strane koji očigledno, bilo da je Brisel, bilo da je Priština, bilo da je neki drugi veliki grad, ne Priština, nego Brisel, Vašington i ne znam, Berlin, jer oni znaju šta je međunarodno pravo i šta su formalne obaveze. Da li je vlada Srbije usvojila nekakav papir, platformu, strategiju razgovora sa prištinskim Albancima, ili kako se to zove, privremenim vlastima na Kosovu, vladom Kosova, ili kako god, ima raznih varijanti kako kome odgovara. Ne, nema. Mi nemamo platformu. Pozivanje da to piše u Ustavu, u preambuli Ustava, je neozbiljna stvar. Naravno da piše u Ustavu, ali platforma mora da bude šira, da se znaju jasni ciljevi, da se zna metodologija ostvarivanja ciljeva, da se znaju rokovi, da se zna sve ono što kad pregovarate o farbanju polovnog auta morate da imate u glavi kad odete kod auto, kako se zove, farbara. A kamoli kad se bavite jednom vrlo važnom stvari kao što je deo teritorije, kao što je bezbednost i budućnost vaših građana. Nema tog dokumenta. To znači da ne samo što Vučić pregovara protiv zakonito i protiv ustavno, nego on pregovara ni o čemu, odnosno ni iz čega idu njegovi stavovi. Naljutio se neki dan i rekao da li je normalno da neko od njega traži da kaže platformu, da kaže plan za budućnost. Jer za Boga, ako to kaže poslanicima, pa saznaće to i ovi Albanci ili ovi u Briselu ili ne znam gde. Pa to tako mali Đokica zamišlja spoljnu politiku. Naravno da definišete svoje stavove. Naravno da ako su oni pod oznakom tajnosti, ako treba da budu tajni, onda se drži zatvorena sednica i obavežu se svi koji su tamo da čuvaju to kao državnu tajnu. I to se dešavalo. I to se dešava i dan danas. I to je potpuno normalna stvar. Ovako mi treba da budemo sigurni
da će Vučić Aleksandar, koji razgovara protiv zakona i ustava, bez bilo kakve platforme vlade Srbije, u situaciji gde je rekao da će da se pravi blesavim i ludim, što vrlo uspešno radi, mi sad treba da verujemo, građani Srbije i mi poslanici, da će to biti na dobro Srbije. Hajde da se malo setimo istorije. Vučić nije prvi put na vlasti. I ovi oko njega nisu prvi put na vlasti. Neki Dačić, neki Vulin, neki... Ima ih još. Bio je, tu je Šešelj negde, tu je neki Nikolić bio skoro. Hajde da se setimo šta je bilo sa Srbima, sa srpskim interesima, sa bezbednošću građana Srbije i Srba kad su oni vodili politiku, kad su oni bili vlast. Tamo gde su oni branili Srbe i srpsko, srpske interese, tamo interesa Srba više nema, odnosno prodati su, i tamo Srba više nema. Oni su se borili da Srbi opstanu u Kninu, oni su se borili da Srbi ostanu u Mostaru, oni su se borili da Srbi ostanu u Prizrenu, oni su se borili da Srbi ostanu diljem bivše Jugoslavije, tamo gde su se oni borili, tamo Srba više nema, ja ih molim da se ne bore samo za interese Beograđana, pošto to onda može da dovede do toga da u Beogradu više nema Srba. Da li ti pregovori koji se vode bez osnova, bez cilja, bez pameti, sve to citiram Vučića, šta su doneli Srbima s Kosova? Osim što je predsednik Severne Mitrovice, kako se zove, gradonačelnik, za 2 godine od vatrogasca postao doktor ekonomskih nauka. Ili da je neki Radojičić ili tako nešto od čoveka pod posebnim interesovanjem službi, srpskih službi bezbednosti i tužilaštva i policije i BIA, postao drugi čovek srpske liste. Ta srpska lista je kosovsko-metohijske varijanta SNS-a koja je u koaliciji sa ratnim zločincem Haradinajem koji vodi vladu Srbije. Oni se ne stide da se slikaju uz šampanjac sa njim na proslavama, na događajima koji su samo njima jasni. Da li je ta koalicija, da li su ti pregovori sačuvali život Olivera Ivanovića? Ili je on ubijen zajedničkom akcijom prištinskih i beogradskih vlasti, kako govore neki bezbednostni izvori? Da li i zašto je, u toj Haradinajevoj vladi i danas imate ljude iz srpske liste na pozicijama ministra, pomoćnika ministra, državnih sekretara, savjetnika? Da se sećate šta se sve desilo od kad Haradinaj vodi tu vladu dole? Dan danas oni primaju platu tamo. Dan danas imaju neka zaduženja. Dan danas se brinu za Srbe na Kosovu. Kako se brinu, pitajte porodicu Olivera Ivanovića. Ko švercuje srpsku robu na Kosovo od kad je uvedena ta besmislena taksa od 100%? Po informacijama koje možete da proverite, Plazma Keks je svuda prisutan u Severnoj Mitrovici, on je bio glavni kadar kad su počele takse, i sva druga roba iz Srbije je u prodavnicama na severu Mitrovice sa cenama koje su 5-6% veće, 10% veće nego što su bile pre ovih taksi. Šta to znači? To znači da to neko švercuje. Ko to švercuje? Da li to prepametni Vučić ili prepametna vlada Srbije ili prepametna BIA keramičarska ili bilo ko zna? Ono što opet službe govore i ono što govore Srbi koji rade i koji su radili u bezbednostnim službama sa kojima ja imam kontakt sa te teritorije, postavljaju jedno polufilozofsko pitanje. Kažu, iz Beograda je nešto kao Asomakum, ta firma koja švercuje. Možda nije baš onaj Asomakum koji još uvijek se vodi na APR-u, ali nešto na tu temu jeste. A iz Prištine to je neka firma koja je albanska varijanta Asomakuma. Da li je neko spreman da demantuje? Evo, pitam Vučića da danas kaže da on ne zna i da Radojičić ne zna i da ovaj što je postao doktor ekonomskih nauka ne znaju ko švercuje srpsku robu na Kosovo danas. Platforma, pitaju, kažu da opozicija nema ideju šta da se radi. Evo da vam kažem, prva tačka platforme nove stranke za Kosovo.
razgovor sa kosovskim Albancima o budućnosti teritorije Kosova i Metohije. Prva tačka je da Beograd, da vladu Srbije, da državu Srbiju po ustavu i zakonu u tim razgovorima predstavlja neko ko nije lud i blesav, da predstavlja neko ko nije svuda iselio Srbe gde se borio nekada za njihove interese i njihov opstanak, da bude neko ko nema direktne veze sa kriminalom u Srbiji i u okruženju, a to znači prvi korak je da se ova vlast pošalje prvo na izborima u poraz, a onda i tamo gde im je mesto. Već sam rekao da Padinska skela ima tri opcije, pa neka bira jednu od njih. Aleksandar Vučić sa današnjom operetskom predstavom koju ćemo gledati na prvom programu RTS-a i na prvom programu Radio Beograda, a da ne pitam za one, happy, za one srećne, ružičaste i druge televizije, znači to će biti monopol na medijima danas, ajde da vidim televiziju koja će smeti da ne prenosi to direktno. On živi od situacije koja nije normalna. On može da laže svoje birače, jedan deo njih, samo kad je neki veliki problem. I kad problema nema, on mora da ga napravi. Zato je pre neki dan počeo novu avanturu, novu dramu, a to je sa svojim starim saradnikom koji se zove Ugljanin Sulejman. Sulejman je naravno i navodno sada traži autonomiju, poseban status, granice, međunarodnu kontrolu i tralala, a sad će Vučić da brani Srbiju i od Sulejmana. Pa će tako da pokuša da produži taj veliki svoj istorijski put da brani Srbe, a već sam rekao kako se to završava. Zato ovaj bojkot treba, i ovo što ćemo danas da čujemo, treba da bude poslednja mera, poslednji onako tas na vagi, da Srbija razmisli, da ljudi u Srbiji koji žele da žive u normalnoj zemlji razmisle samo o jednoj stvari. Da li ste spremni da o budućnosti vaše dece odlučuje čovek koji kaže da će sada se ponaša blesavo i ludo, a inače to radi i pre nego što je obećao da će tako da radi. To je dovoljno pitanje za sve ljude u ovoj državi koji iole misle o budućnosti sebe, svoje porodice i ove države ukupno.